Kupališna sezona na Vrežinskom bazenu počeće u subotu 16. juna. Uz profesionalne spasioce, redovnu hemijsko-bakteriološku kontrolu, dežurnu lekarsku službu i prisutan vojni sanitet, građani će bezbedno moći da uživaju u letnjim mesecima. Vojno-plivački bazen Vrežina se otvara sutra u subotu 17. juna 2017. godine sa ciljem da ugosti naše građane svakog radnog dana u vremenu od 11 do 19 časova, a vikendom i praznicima od 10 do 19 časova. Ponedeljkom bazen ne radi, pošto je taj dan izdvojen za tehničko održavanje samog bazena i kruga ovde na bazenu. Sam rad bazena je u nadležnosti 35. artiljerijskog raketnog diviziona 3. brigade kopnene vojske. Imamo i redarsku službu, takođe imamo i organe obezbeđenja, to su pripadnici 3. bataljona vojne policije, kao i da kažem restoran koji je pod odgovornošću vojne ustanove Dedinje, koji nudi različite, da kažem, asortiman usluga za naše posetioce. Cene karata nisu menjane u odnosu na prošlu godinu, tako da će dnevna koštati 150 dinara, dok će za mesečnu građani morati da izdvoje 1500 dinara. Za decu mlađe od 7 godina ulaz će biti besplatan. Pored bazena, posetiocima su u sklopu kompleksa na raspolaganju tereni za fudbal, košarku, odbojku na pesku, tenis, badminton i stolovi za stoni tenis.